kad me ne vode. Ništa mi neće trebati od onoga što sada mi treba. Voda, vazduh i po kojem treba hleba. Neće mi trebati ni sunce, ni kiše, ni drago kraj mene, jer neće postojati više. Neće mi trebati ni kalendar, ni časovnik, nigde neću žuriti, a vreme staće. Samo će mi sveće neke od vas paliti da tamo daleko u mrak ne sapličem se. Zato sada mi dozvolite da se smejem, da osjetim života moć, da volim, da ne plačem drugi doma kroz ovu hladnu noć. Dajte mi drugo srce koje ranjeno nije, koje ne zadrhti na svakom vetru, drugu dušu koja ne ume da voli, ili bar ume da sakrije ono što srce voli.